Dobar dan, vam želim ovog 1. januara i želim vam srećnu novu 2023. godinu. I stalno razmišljam o tome kako da izađem iz svih tih novogodišnjih fraza, ali to teško ide zato što ako se volimo i ako jedni drugima dobro želimo, naravno da želimo jedni drugima dobro zdravlje, zdravo telo, zdravu dušu, zdrave misli i da umemo da se borimo protiv svega onoga što nas muči i da radimo za sve ono za što mislimo da treba da radimo i da to radimo najbolje. I da se uvek držimo onoga što mudri ljudi kažu da treba da držimo svoj život u svojim rukama. Ako nismo do sada naučili, da naučimo. Eto, za početak neka bude to za 2023. A za posle ćemo da vidimo. Ovog 1. januara prvo ću srećnu novu 23. poželeti jednoj našoj izuzetno uspešnoj naučnici koja već dugo živi i radi u Čileu i tamo predaje na Fakultetu matematičkih i fizičkih nauka Univerziteta Čile. Koji su je putevi odveli tamo, čućemo danas od nje, a želim samo da vam kažem da je u pitanju osoba koja je, nažalost, a mislim da smo i mi mediji krivi, ne znamo uopšte što je dovoljno i jako bismo bili obavezni da znamo. Ona je bila u timu onih koji su dobili Nobelovu nagradu sa svojim studentima Čuda čini, od kojih su neka i baš aktuelna i pričamo danas o tome sa Dijanom Dulić, profesorkom Dijanom Dulić. Zdravo i dobro nam došla i srećna ti nova godina. Zdravo, srećna nova godina i tebi, Ivana. Hvala što si me zvala u tvoju emisiju. Ja to planiram odavno i nekako uvek volim da počnem godinu sa našim uspešnim ljudima iz sveta koji su nam daleko. I nadam se da nam mi gledaoci neće zameriti što smo na ti, pošto se znamo nekako od ranog detinstva i bilo bi nekako isforsirano da sad budemo preterano formalne. Ali zaista tvoja titula, tvoje znanje i cela tvoja biografija to zahtevaju. Ti si jako poštovana profesorka i naučnica i u Čileu i u svetu. Eto, završila si fiziku ovde i kuda su te sve putevi posle vodili? Pa, završila sam fiziku u Beogradu i onda sam otišao u Holandiju na doktorat i onda sam praktično prvih 17 godina bila u Evropi, u Holandiji i u Francuskoj i Belgiji. I poslednjih skoro 10 godina sam u Čileu. Mi nekako kad imamo kontakte sa našim naučnicima po svetu, to obično bude neka Amerika ili Evropa, eventualno Kina, ali da li ima još nekog našeg u Čileu? Retko to možemo da čujemo. Na fakultetu ja mislim da ima još jedna osoba koja je u Čileu, nisam sigurna, da. Ali je daleko, da, to je istina. Ne samo što je daleko, nego je to zemlja o kojoj mi, nažalost, malo znamo, a očigledno u naučnom smislu cveta, jer ti ne bi tamo bila. Eto, ja sam nekako dobila tu informaciju da si ti pre nekoliko godina zaista bila u timu koji je dobio Nobelovu nagradu. Kakva je to priča? Ali to je bio tim iz Holandije. A to je bio tim, aha, iz Holandije, još tad, aha. Ja zapravo radim još uvek sa timom iz Holandije i zapravo godišnje provodim jedno 3-4 meseca u Holandiji i ostatak u Čileu. Tako da je to sve, da kažem, timski rad još uvek sa Evropom. Zato što Čile je zemlja u razvoju što se nauke tiče, ali s druge strane ima dosta mogućnosti zato što ima dosta investicija koje se ulažu u nauku u Čileu i tu sam ja zapravo došla da da kažem, sagradila sam dve laboratorije i tako za jednu za nanotehnologiju, ali to sve ide, ali ide dosta polako, tako da ja još uvek radim sa timom u Delftu u Holandiji. Dobro, za nas ili za one koji ne znaju šta su nanotehnologije,
Kako bi nam to najjednostavnije objasnila? Rekla si mi, da, ja sam fizičarka, ali nekako se sve više odvajam od fizike same. To su sad neke podoblasti razne, je li tako? Da, pa to je tendencija svugde da, da je taj naučni rad sve više inter- i multidisciplinaran, tako da mislim da vrlo malo ljudi je ostalo da radi baš u domenu toga šta je završio, mislim, kao osnovno osnovne studije, i sad ta nano tehnologija je opet jako širok pojam, ali ja radim na praktično pravim jako male, znači nano elektronske, da kažem, uređaje tipa tranzistor, u stvari to da kažem, to je tendencija. Teško ti je na srpskom da pričaš o tome, vidim. A da jednostavnim rečima Srbinu objasniš šta je. Da, ali shvatam da je stvarno najkomplikovanije nešto što bismo mi mogli da zamislimo, obični smrtnici. Ako je to bolje sa tom nanotehnologijom i nanoelektronikom, zapravo ja radim nanoelektroniku, to znači da je ideja da sve ove tranzistore i druge elektronske komponente u kompjuterima, u telefonima i bilo gde, da bi mogli da smanjimo zapravo mnogo puta, tako da da bi budućnost bila onda da bi mogli da imamo mnogo manje, mnoge brže procesore i tako dalje i tako dalje. Znači, to je elektronika, samo mnogo, mnogo manja nego elektronika koja danas postoji i koja je komercijalna. Da, ja sam pre nekoliko meseci videla da si ti sa svojim studentima stvarno nešto revolucionarno napravila, što je čilenski i svetski mediji su to zaista ispratili. Ja sam imala priliku to za početak dok mi ti nisi poslala neke članke da vidim samo na Facebooku. Naravno, opet je teško nama da shvatimo šta je to, ali vidim da ste mnogo ponosni. Da, pa jedan od tih materijala na kome radim je grafen, koji je materijal koji ima veliki, mislim, mnogo, mnogo ljudi istražuju grafeni potencijal tog materijala, koji je jako, jako tanak, to je jednodimenzionalni praktično materijal i istražuje se u smislu boljih elektronskih komponenta, sensora i tako dalje i tako dalje. I mi smo taj osnovni elektronski, da kažem, komponentu koja se zove field effect transistor, mi smo bili prvi koji smo to lansirali u svemir. Zato što je Čile imao tri nanosatelita koji su lansirani 1. aprila ove godine, lansirao ga je SpaceX, i jedan od ti sateliti su nosili razno razne eksperimente, i jedan od tih eksperimenata je bio taj grafen tranzistor. Da, i bili prvi koji smo lansirali tranzistor u svemir. Eto. Kakva nas budućnost čeka sa vama? Ja znam da je nama jako teško da uopšte pojmimo šta je to, jer mislim to je duboka nauka, stvarno daleka od prosečnog čoveka koji pogotovo još iako nije u prirodnim naukama. Ali me zanima koliko često dolaziš u Srbiju?
Pa ja dolazim često u Evropu, u Holandiju dolazim, pa ne, u Srbiju dođem uvek svake godine. Znači, bila sam u junu, ne, u julu, pošto sam bila u Holandiji u junu, pošto kako sve te projekte radim zajedno sa Holandijom, ja sam pre pandemije svake godine bila od decembra do marta u Evropi, onda naravno sam dolazila u Srbiju, a sad, dobro, dve godine zbog korone sam išla onda u junu, julu i uvek svratim do Beograda. Da, ali shvatam, ovako slušam te kako pričaš i vidim kako ti mozak sad već razmišlja potpuno na drugom jeziku koji si verovatno kada si došla u Čile u hodu učila, jel? A sada ti je u suštini teško da nama na svom maternjem jeziku tako te stvari objasniš. Ti, pretpostavljam, sada potpuno funkcionišeš na drugi način posle toliko godina. Pa da. Sa jezikom. Da, ali nije, još uvek funkcionišem najbolje na engleskom, a ne na španskom, zato što je engleski jezik jednostavno nauke i ja čak i kad dođem u Beograd i kad sam imala prilike da dam neke seminare, to je bilo na engleskom. A takođe i sa mnogim mojim kolegama koji su takođe otišli u inostranstvo i u Ameriku, kad pričamo o poslu, uvek pričamo na engleskom. Da. Znaš što me od uvek zanimalo? Eto, nikad nisam pitala nikoga iz sveta nauke to, a od uvek me to interesuje. Jel postoji matematički mozak? Znači, mozak koji funkcioniše na način koji prihvata i razume matematiku, fiziku, na taj način rođenjem, ili je to nešto što može imati veze prosto sa interesovanjima i sa dobrim profesorima u školama, sa nekim ko će da pobudi ta interesovanja? Pa, ja mislim da dobar profesor matematike puno znači, ali je to malo, da kažem, i afinitet, jer matematika mora dosta da se vežba, da se trenira, i ako neko nema taj interes, onda je to teško, zato što mnogi ljudi ne vole matematiku, i dobro, određen broj je sigurno, zato što nisu svi profesori matematike i fizike takođe baš popularni u osnovnoj školi, ali takođe i afinitet, sigurno je afinitet. Da, a kaži mi, da se vratimo na tu Nobelovu nagradu, šta je to bilo? Kakav projekat? Ne, ja sam radila sa Ben Feringom kad sam u Groningenu u Holandiji, i mi smo počeli jedan projekat, istraživali smo neke molekule i da kažem prekidače molekularne koji je pravio njegov student. A ja sam ih merila, pošto sam ja zapravo stručnjak za tu fabrikaciju i za pravljenje tih, da kažem, elektroda. A on je naravno stručnjak za sintezu tih molekula. I onda je to jako dobro išlo, ali on je dobio Nobelovu nagradu za praktično za jedan, ne za molekul na kome sam ja radila, nego za jedan drugi molekul, takozvani molekularni motor koji može, znači molekuli su jako mali reda nanometra, i on je pokazao da taj molekul sam može da rotira i da napravi ceo ciklus kao motor, i za to je dobio Nobelovu nagradu 2016. Mi smo radili
zajedno 2001. 2002. i tako. Da, dobro, ali to su jako interesantne stvari za biografiju jedne tada vrlo mlade naučnice, pošto si već dugo u nauci i dugo van zemlje. Kako izgleda život naučnice koja se otisnula u svet, u nepoznato, među potpuno nove ljude? Jesi, dok si studirala fiziku ovde u Beogradu, razmišljala o tome ili je to prosto bio neki splet okolnosti? Pa bio je splet okolnosti. Zapravo u to vreme svi koji su završavali fiziku i dobro, mnoge druge fakultete kao inženjeri i svi svi su zapravo odlazili u inostranstvo da rade doktorat i onda 90% ljudi je odabralo da ode u Ameriku. Ja nešto to baš nisam žela da idem tako daleko. I tako sam na kraju otišao u Holandiju. Pa u Čile. Pa u stvari preko Evrope u Čile. Šta je sledeće za tebe? Koje si ciljeve postavila sebi u svojoj naučnoj karijeri? Dobro, mi imamo sada novi grant. Meni je to baš jako u posljednje vreme uzbudljivo to ta lansiranja i ta ti eksperimenti praktično u svemiru i dobili smo novi grant za još dva nova lansiranja koje će da budu 2025. i 24. i 25. i praktično idemo dalje. Sad ćemo da šaljemo još neke druge devices, ne znam kako se... Pa sad ne mogu ni ja da kažem. Aparate. Ali da, ali su oni mali, tako da prevod je malo, da, ali hoćemo dalje da šaljemo druge stvari u svemir, eto, to je ovaj... Osvajanje svemira, znači tako nam počinje 2023. godina. Ovo je bila stvarno meni dragocena priča, zato što zaista od srca želim da naša publika tebe upozna i da zna šta neki naši umni ljudi i jako obrazovani naučnici rade u svetu i nadam se da ćemo kroz vreme više znati o tebi. To je na nama medijima da radimo i nisi ti jedina, ima još mnogo i tvojih kolega iz drugih oblasti koji su stvarno zrak sunca naš svuda po svetu, tako da moramo biti sa vama u kontaktu i držim ti palčeve za sve što ćeš raditi nadalje. I mnogo ti hvala, Dijana. Hvala i tebi, Ivana, na pozivu. Hvala i srećan Nova godina svima. Hvala takođe. Nadam se da se vidimo uskoro. Zdravo. Kada se neko u bilo kom segmentu posla oko velikih filmskih blokbastera nađe, ali bukvalno u bilo kom segmentu posla, on može da kaže stvarno da je dodirnuo nebo. Nama to tako izgleda i to i jeste tako, zato što moraš da si među najboljima na svetu da bi uopšte dobio priliku da radiš na filmovima kao što su Matrix, I, Robot, Mission Impossible, Underworld, Godzilla i mnogi, mnogi, mnogi drugi. Moja današnja gošća je već dugo u tom svetu kao jedna od najuspešnijih i nije ni čudo što ju je taj filmski svet prigrlio, jer je sasvim sigurno jako mnogo truda, rada i svega mogućeg vremena najviše odvojila da postigne, da postane filmski koncept dizajner i ilustrator kakav je danas. Milena Zdravković, zdravo i dobrodošla ti meni u Tri tačke i srećna ti Nova godina.
Zdravo Ivana, srećna i tebi Nova godina. Sve najbolje ti želim, mada znam da sve dobro ide, samo neka se tako nastavi, uvek može i bolje, pretpostavljam. Ali eto sad, ti si opet od onih, a ja volim u ovoj emisiji da se bavim tim ljudima, naročito oko Nove godine, uvek nekako to radim. Ljudima o kojima ne znamo dovoljno, a morali bismo da znamo više. Ti se držiš malo ispod radara jer nije ti mnogo stalo do nekih svetlosti reflektora, tim je moje medijsko zadovoljstvo veće kada imam nekoga kao što si ti, ali volela bih da se upoznamo i da upoznamo publiku sa tobom. Kako se stiže do tih zvezda među kojima si ti sada? Kako se stiže? Pa sticajem okolnosti i možda neke sreće, ali uglavnom kroz rad. Mislim, ima tu puno mogućnosti, mislim da postoji i određena količina instinkta koju moraš da imaš da bi mogao da prepoznaš te neke talase i sa kim treba raditi, sa kim ne treba raditi, do koje mere, a ponekad moraš da radiš da bi plaćao račune isto tako. Da iz tih takvih iskustava u stvari se dolazi do tih nekih novih i mogućnosti i načina rada koji do tada nisi imao. Da, ali to je ono kada već stigneš negde. Ali kako svršena studentkinja arhitekture koja ode u Kanadu uopšte uspe da priđe tom svetu koji je jedan svet za sebe? To tu zaista samo kroz iglene uši može da se prođe, da se uđe. Mora prvo prići. Pa prići je tu, to je sasvim, to mislim, malte ne, i može se zvati ili sreće ili sudbina. Mislim, ja sam se upoznala sa devojkom koja je već radila u filmskoj industriji i bila je PA, to je production assistant, znači ulazna pozicija u filmu. Znači, moraš ujutru da uđeš, da kreneš pre nego što kompletna ekipa dođe i poslednji izađe, znači 17-18 sati dnevno. Ali ona je, mislim, potpuno bila u tome i posle smo postale i timerke na neki godinu, za nešto godinu dana. I ona mene odvede u jednu od tih zabava. Da, njeno ime je Ana Sebo, Ana Oparnica, naša devojka. I odemo i ja sasvim slučajno krenem da razgovaram sa ljudima tamo i oni kažu, mislim, šta ti radiš? Ja kažem, ma, pusti mene, mislim, ja 3 godine pokušavam da se nađem na neku celu priču. U to vreme sam odgovarala na telefone neke telekomunikacije, telekompanije. I kad sam vam rekla da sam ja diplomirala arhitekturu i da sam radila u teatru i da sam igrala i da mi on, mislim, oni mi kažu, pa ti si potpuno naš tip, kao ti si naša. Da idi i prijavi se tu i tu, portfolio donesi i ja zaista sve to tako pozovem roditelji i kažem, pošaljite mi sve što sam imala, što su mi još radovi ostali, oni mi to pošalju i ja direktno u Ajacivu tu internacionalni savez umetnika, stage umetnika, i zaista za 5 dana ja dobijem poziv da krenem. Znači, eto, tako je to. Fantastično. Tako je to krenulo. Ja sam se sad setila jedne jako lepe priče. Isto mi je pričala moja gošća u emisiji. Ona je otišla sličnim poslom, samo je gaming u pitanju, igrice, na Novi Zeland da radi. I ono što mi je ostalo, najveći utisak je njeno oduševljenje koliko su se ljudi među kojima se našla trudili da je nauče poslu. Rekla mi da nikada nije videla ništa slično toliko da neko želi da podeli svoje znanje, da ništa ne čuva za sebe. To je jako lepo. To je potpuno isti slučaj i ovde. Mislim, tu, ja pretpostavljam da je
situacija drugačija ako se tako tu postoje neka borba za poziciju, ali je hijerarhija strašno dobro uspostavljena od samog početka. I te ekipe sa kojima sam ja radila, tu nema upadanja jedan drugoga u leđa noževima i osnim čudesima. I zato to tako dobro ide, jer koliko sam ja uspešna, toliko je uspešna cela produkcija. Što znači i ja i neko pored mene i mislim kompletno, svi mi individualno dajemo 12-15 sati dnevno. Znači tu su i suze i znoj svakog i bića i emocije koje prolaze i šta kroz njihov život prolazi u tom trenutku. To se sve nekako slije u taj jedan projekat. Da. I jeste grupni rad. Tako naravno, ako lade i kredite dobijaju oni koji su krenuli sa projektom, što je sasvim normalno i sasvim okej. Okay. Da, pomozi nam da shvatimo kako izgleda sam taj proces. Evo mi sad dok pričamo, gledat ćemo neke od tvojih crteža, radova, dizajna za razne filmove. I hvala ti što si nam ih dala koliko si mogla. Naravno, ne možemo sve baš da imamo, naročito ne ono što će biti u budućnosti, ali kako izgleda taj kreativni proces? Znači, tvoj posao je da osmisliš kao tu neku digitalnu scenografiju? Pa, mislim, kreće naravno sa scenarijem. To su reči na papiru. Mislim, evidentno da čak i ljudi koji se bave vizualnom umetnošću kao film ne mogu da vizualizuju stvari u glavi. I tu mi dolazimo. Konceptni dizajneri i ilustratori dolaze tu vrlo kao velika pomoć. Jer smo mi prvi u toj ofanzivi od pisane reči prema vizualizaciji. Što znači vrlo često u tim prvim koracima u tom development stage, što oni kažu, u razvojnom procesu, ponekad režiser nije ni uključen, jer ga nisu unajmili, možda imaju samo scenariju, možda je samo pisac uključen u priču, a nekad, kao na primjer na Matrixu, se radi direktno sa režiserom. Što znači, konceptualno treba napraviti tu vizualizaciju, kako će projekat izgledati, kako će film izgledati na kraju. Tako da sve ono što mi radimo u početku, znači odmah posle scenarija, uglavnom establira look of the movie, znači onako kako film treba da izgleda na kraju. Kaži. I što je vrlo zanimljivo, što ljudi uglavnom ne znaju da je... Znači, u tom ranom, najranijem delu pravljenja filma u stvari se sve rešava sa tim ilustracijama. Rešava u smislu izgleda filma, ne ni slučajno tehnički niti bilo šta, ali te ilustracije su kao plan iz koga svi kasnije dobiju tu vizualne elemente da bi mogli kasnije, znači, da odrade to, jer je to što će na kraju krajeva da završi na platnu. Da, vidiš, među filmovima na kojima si radila, ja sam samo nekoliko pomenula, ima ih zaista jako mnogo, uglavnom su neki science fiction ili blizu tome filmovi, ali, na primjer, pojavljuje se Mission Impossible, koji nije to u pravom smislu reči. Znači, postoji filmovi koji jesu kopija stvarnog života u nekom vizualnom smislu, a gde vi imate veliku ulogu. Zanimljivo u tim filmovima koji se dešavaju u realnom vremenu ili u realnim prostorima. Realnom životu, prostorima. Prednost ilustracije je u tome što radi se lokacije, jel?
I sad, na primjer, Vancouver je poznat po tome da ima veliku filmsku produkciju, ali uglavnom igra kao drugi gradovi. Ne znam koliko puta je bio New York, ili je bio San Francisco, ili je bio Hong Kong, ili je već ne znam šta god može da se desi. Sad, u tim situacijama ilustrator mora da uzme fotografije lokacije i da prezentuje kako Vancouver može da se obuče u to da izgleda kao drugi grad. Što znači mi pronađu lokaciju gde zgrade u foreground, blizu kamere izgledaju blisko lokaciji koja je napisana u scenariju, ali ostatak je Vancouver, vide se planine ili ne znam ja šta što je vrlo poznato. E sad, mi znači lepimo pozadinu na prednji deo, tako da to sad izgleda kao, na primjer, San Francisco ili već ne znam koji grad. Da. I to je isto. Neverovatno je koliko mi dogledamo filmove, ne razmišljamo o tome. Zapravo razmišljamo ponekad jer shvatamo da je nešto CGI ili da su nove tehnologije, pa se zadivimo dokle su tehnologije stigle, ali mi pojma zapravo nemamo šta i kako vi radite. Ja sam pre nekoliko dana gledala jedan fantastičan dokumentarac o ljudima koji se bave dizajnom tona. Ja znam naravno da na filmu se mnogo toga fingira, ali nisam znala da se toliko fingira. Nisam znala da koriste šišarke koje gnječe da imitiraju zvuk lomljenja, ne znam čega i tako dalje. Zapravo isto to radite i vi, a u suštini najveći uspeh vašeg posla da mi ne primetimo da ste vi nešto radili. Pa to je cela priča. Mislim, jedna stvar koja je bitna, moji radovi ne završuju, naši radovi kao ilustratori ne završe na kameri. Znači, ne uvek. Mislim, ponekad ja moram da slikam sliku, na primer, pa da to okače na set, pa da to bude to, jer zbog nekih pravnih razloga ne mogu, na primer, da nađu neku sliku koja bi izgledala dobro u prostoru. Znači, do tih detalja ide. Ali, principalno, kao što sam rekla, mislim, to je praktično kao što arhitekte crtaju planove, tako mi crtamo vizualne planove koji će kasnije završiti. Znači, to je ogromna količina ljudi od onoga šta ja naslikam pa do poslednjeg trenutka. Znači, to je armija koja završi, pa taj imidž izgleda isti kao na kraju, kao na filmu. Ali ono što ja radim je nepokretno, to je dvodimenzionalna slika. Da, neću te pitati na šta si najponosniji od svega što si radila, pošto ti je stvarno CV fantastičan i bit će sve bolje, ali evo pitaću te na koji poziv si najponosnija. Pa, moram da priznam da je Matrix u pitanju. Zašto Matrix? Ne iz prostora gleda što je to neki veliki, mislim, franchise što jeste i što je onako iskonski povezan sa našom pop kulturom trenutno. Ponosna zbog toga što sam bila pozvana lično. Znači, lično su me našli, odnosno režiserka me je našla i tražila da ja radim na filmu. Nije bilo pitanje, ne znam, eto, desila sam se tu, pa je to bila, znači, deo. Nego jednostavno sam onako izgomile. E sad, tu postoji anegdotalno je pitanje toga da je moja profesija dominiraju muškarci u profesiji i vrlo malo žena radi to. I Lana Wachowski je htela ženski element u dizajnu. Dokle se ide u razmišljanjima, to je neverovatno. Da. Znači, prepozna se ženski element u dizajnu filmskom, konceptualnom. I vrlo se to osjeti. To se može osjetiti. To su malo različite te frekvencije.
kako žene razmišljaju o tome, kako da priđu vizuelno stvarima od muškaraca. Logično, da, ali vidiš, mi kao gledaoci uopšte ne razmišljamo o tome, ali pa dobro, i ne treba da razmišljamo. Ovako da, kada pričamo, da. Onda možemo samo da kažemo, Bože, svaka vama čast. Prikazala si mi jedan film koji si radila sa svojim kolegom, koji isto jako voliš i koji ti je važan, kratki film. Mm-hmm. Šta je to? Kako da objasnim? Moj partner u životu i kolega, Warren Flanagan, je imao ideju da i koncept o tome da uradi kratki film koji je ezoteričan u svom u svom postojanju, znači nemi film je. I uopšte se bavi se tom nekom eteričnim nekim pitanjima života i smrti. Zbog čega je jako pitanje, zbog toga što smo se tu oprobali kao filmmakers, kao pravi filmski radici, ali smo radili sam projekat od početka do kraja. Uzeli svoju ekipu, producirali kompletan film sami. I to je trajalo 6-7 godina. Mislim, jako je težak spor posao. spor posao zbog toga što smo takođe morali da čekamo da se neka tehnologija razvije dovoljno da bi mi to mogli da iskoristimo bez da plaćamo $100,000 za software ili već ne znam ja šta. Tako da je to moralo da se čeka i da se bilduje jedan na drugog. Ali je, mislim, zanimljiv je proces i nekako daje tu neku ekstra potkovicu. Mm-hmm. To da se kaže, ok, znamo šta radimo. Da. Nešto bih još volila da te pitam. Ti kad nešto radiš, pošto je to jedan jako spor proces koji zahteva i mnogo strpljenja povrh svega, ti 100 puta vidiš nešto što radiš. Radiš na tome svaki dan. Deo, mic po mic. Kakav je osjećaj na kraju kada konačno na prvoj projekciji pogledaš neki film? Ako je onako kako smo ga nacrtali, onda je super. Ako nije onako kako smo ga nacrtali, onda je to ponekad problem. A i to može da se desi, znači. Može da se desi, da. Ono što može razočarati je ako je cela ekipa radila jako puno na setu, na primjer izgradili su divan set i mislim gomile detalja urađene i onda režiser dođe i radi close up i ništa se ne vidi od nas. Aha. A sve snimaju i onda to sve završi na podu, sve isickaju. I ovo je to onako. I to je deo posla. Da. Ali deo posla. Da. Jel smem da pitam šta se sprema za budućnost ili ne smem? Pa, mislim, tu ima nekoliko projekata koji su, da li će se desiti, da li se neće desiti, nemam pojma. Mogu da pomenem da sam bila uključena u neki development, razvojni deo za seriju Alien, osmog putnika. To, ali se to ništa ne zna sad. Šta će se desiti, gde će ići? Postoji mogućnost da završi u Mađarskoj. Ostatak, ne mogu ništa da kažem, ali mogu da kažem da izlazi The Last of Us za jedno mesec dana na kome smo radili jedno godinu i po dana solidno. To je serija koja je urađena na osnovu video igre, ali je vrlo karakterno vođena. Producent koji je radio Chernobyl je producirao The Last of Us, mi poslednji, bih ja tako ležerno prevela. Radi se o vezi između kvazi oca i kvazi ćerke.
Wow. Koja je što vrlo zanimljiva, zanimljiva balans između dva karaktera. Da, zanimljivo je sve što si nam ispričala danas, Milena. Mnogo, mnogo vremena nam još treba da nam pričaš o svemu što si radila, ali ja se nadam da će biti prilike i uživo, pošto dođeš ti ponekad kući. Da, dođem ponekad, da. Da, ulepšala si nam dan, ovaj 1. januar, i stvarno ti želim da ti se sve nastavi kao što je do sada i sve najbolje u 2023. i mnogo, mnogo ti hvala na ovoj lepoj priči i drago mi je da te upozna naša publika. Hvala puno, Ivana. Još jednom srećna Nova godina svima i ja vama također želim sve najbolje i najuspešnije. Hvala. Vidimo se. Okay. Ćao. Baži, prijatno. Prijatno. Ćao. I malo mesta u tri tačke za neke mlade koji su nam ulepšali prošlu godinu. Da slušamo njihovu muziku i mnogih njihovih kolega, jer oni su oni koji dolaze, a baš lepo dolaze. Kad se smanji muzika, ostajem u ti ja, mislim da je kraj. Nastavljamo priču naših uspešnih ljudi, što uvek radimo za novu godinu, onih naših koji su daleko i koji nam nedostaju.
a ovaj, za razliku od prethodne dve moje gošće, čovek je neko koga s vremena na vreme ipak pozovem da vidim gde i šta radi, jer on nije od onih koji žive ispod radara i vrlo rado dele svoj život sa ljudima koji su u Srbiji, a ja sam tu nekako da uvek to podržim i da malo podsjetim ljude da pogledaju šta ima novo i aktuelno. Dušan Zarić, čuveni koktel majstor, ugostitelj i vrlo uspešan poslovni čovek, moj gost danas. Zdravo, Dušane. Zdravo, Ivana. I srećna ti nova godina. I srećne i tebi i svim vašim gledateljima. E, hvala. I da kažem odmah gledaocima da nismo deo iste familije, da neko ne bi rekao posle, evo je, favorizuje familiju, pošto delimo prezime. Mi se viđamo s vremena na vreme u ovoj emisiji i meni je drago što ti uvek pristaneš na to. Umeđu vremenu je tvoj život porastao do nekih neslućenih razmera, business-wise, što biste vi rekli u Americi. A ja bih, pre nego što pričam o aktuelnostima, se vratim na sam početak kada si se otisnuo u Ameriku u 96. beše. Jesi li ti imao takve planove ili je to jednostavno samo tako krenulo? Pa nisam imao zaista planove da završim u ugostiteljstvu. To mi nije na pamet padalo kada sam dolazio u Ameriku. Mislio sam da ću da radim u struci kao inženjer i to se nije dogodilo, jer u to vreme nekako niko nije znao za Beograd i za univerzitet u Beogradu i za te naše diplome, nekako nije to funkcionisalo. Tako da sam igrom slučaja i nekako prisilno u stvari morao da se snalazim i završio sam u restoranima i za barom i to mi se nekako jako dopalo i tu sam ostao. Da, ti si mašinski inženjer, to nismo rekli, ali se sećam tebe da si i kao klinac voleo da praviš koktele ovde u Beogradu. Je li to bila neka iznuđena stvar, muka 90-ih ili se tu već javila klica te ljubavi za ceo život posle? Pa ja sam uvijek bio privučen tim nekako džentlmenskim načinom života. Znači, kao James Bond, jel? Koji uvijek zna kako da naruči piće, kakvo piće, kako da... Znači, imate neka etiketa, jel? Ponašanja i uživanja u životu. I nekako kokteli su u stvari sastavni deo gastronomskeg nekog doživlja, jel? I svake, recimo, dobra večera počinje sa ovaj aperitivom, jel? I koktel je neizostavni deo toga. Tako da sam ja nekako uvijek bio privučen tome i čitajući knjige i putujući po svetu, to mi je nekako bilo uvijek privlačno i tako sam i završio u tom svetu. Da, umeđu vremenu si u jednom trenutku bio drugi na svetu na nekom velikom takmičenju. To je bilo 2005. recimo, ili tako? Ako sam se dobro obavestila. Ja bih rekao 2002. Druge, još tako davno. Dobro. Ja pretpostavljam da te to dosta lansiralo u tom svetu. Pa jeste, jer pobednik koji me pobedio za jedan poen je bio neki Englez koji... ne znam nigde radi, mislim da je bio Birminghamom ili tako nešto, a ja sam je opet radio u Njujorku i kada sam ja došao sa tom, da kažem, visešampionskom titulom u Njujorku, su svi pisali o tom i onda sam ja jednostavno krenuo da guram te neki moj marketing vrlo nesvesno i jeste, mislim, to je bilo veliki stepenik u mojoj karijeri svakako. Da, mislim da ti je za CV dosta i značilo to što kad si krenuo da radiš kao bartender, stvarno si radio na dobrim mestima, ako ih ja dobro pamtim kao takve, što sigurno nije bez veze. Pa nije. Ja sam imao tu sreću da sam bio jedan od prvih pet studenata ili učenika poznatog koktel majstora Dale DeGroffa. I on je uzeo nas petoro kao prvi krug njegovih studenata i mi smo s njim radili pa jedno 3-4 godine, ne direktno, non stop, ali smo stalno imali s njim kontakt i usavršavali se sa njim i svako od nas je
pokrenuo neki svoj rodoslov, da kažemo tako. I svako je to uzeo, ta njegova učenja, i nekako sa svojim nekim iskustvom obogatio svoje znanje i deli to sa svojim znači šegrtima, barmenima, i to je bila velika sreća u mom životu. To je bila jedna srećna okolnost da sam imao prilike da radim s njim, i onda sam od njega i naučio zaista gomilu stvari, jer u stvari koktel, kada se pogleda gastronomski kroz istoriju, koktel je jedina stvar koju je Amerika doprinela kulinarskom svetu. Aha. Amerikanci su jako dobri u tome da uzmu neke tuđe ideje pa da ih nekako unaprede, jel? Recimo hamburger. To nije njihovo, to je došlo iz Evrope, iz Turske u stvari. Jel? Pita od jabuka koju oni svojataju, tako, to je nemački izum. Jel? I tako, gomila stvari koje oni misle da je njihova kuhinja, u stvari nije došlo odavde, nego je došlo od negde sa strane, doneli su ljudi imigranti, i onda su Amerikanci to unapredili, ali koktel je jedna stvar koja je došla odavde. I došla je zato što je to simbol američkog društva. To je u stvari skup sastojaka je veći nego bilo koji sastojak zajedno. Tako da, to je to. Ti da bi bio dobar, moraš prvo da znaš šta sa čim ide, a drugo moraš da budeš inovativan u svetu u kojem je već mnogo toga izmišljeno. Nije sve, sigurno. Ili imaš ideju koliko si toga ti sam kreirao u životu do sad? Pa, dosta. Dosta toga. To je sve nekako i zapisano u nekim knjigama i kroz gomilu tih recepta koje smo objavili tokom godina, ali kreacije su jedna stvar koja, bez koje ja ne mogu da živim. To je za mene jedan kreativan moment koji mene, kako bi to rekli, to je ovo utočište za mene. Kad ja mogu da se bavim kreativnim radom, ja ne razmišljam o deci, o problemima, o politici, ni o čemu. Ja sam potpuno usredsređen na taj kreativni proces i ja sam tu u tom momentu, i to je za mene takođe jedan duhovan moment koji meni jako treba. Tako da, kad god imam šansu da se bavim kreativnim radom, ja se bavim time, a inspiracije su svuda. Naravno, sastojci stalno dolaze, novi sastojci, nove inovacije u destilatima, u ovim ojačanim vinima, u likerima. Stalno ima tu nekih novih dobrih proizvoda. I takođe hrana. Hrana je jako bitan moment, jer bez hrane koktel je 60% toga što treba da bude. Znači, svaki koktel bi trebao da ima neko uparivanje sa nekom hranom. E onda taj koktel i ta hrana zaista u tom spoju prave pravi doživlje. A ništa nije jednostavno, ima tu da se uči, znači stalno nešto novo i novo. šta je 4 AM Chicken Soup? 4 AM Chicken Soup je moj novi neki kao projekat koji sam pokrenuo kad sam se preselio ovde u San Diego. I napravio sam ovaj bar koji vidite ovde iza mene u garaži. I jer nekako treba da imam neki svoj prostor gde mogu da se bavim kreativnim radom. I onda jedan moj prijatelj koji je reditelj u Hollywoodu je došao i rekao, ajde da stavimo ovo na kameru, da vidimo kako će to da izgleda. I ja kažem, pa ajde. I onda smo smislili tu ideju da napravimo YouTube show koji će se zvati 4 AM Chicken Soup. A to je zato što u Employees Only u New Yorku, u mom restoranu, mi u 4 ujutru služimo besplatnu supu ljudima da bi mogli da se otrezne i do kući. I to je postalo kao neki, da, to je postao neki kao underground, kao moment i fazon da ljudi eto, dolaze tamo zbog te supe. I postali smo poznati po tome. Tako da, pošto je to bila moja ideja, onda sam ja rekao, ajde, nazvaćemo emisiju tako, zato što ne možeš da zaboraviš. Mislim, to nije ono happy hour with Dušan Zarić, nije ono cocktail time, nego je 4 AM chicken soup. I sve govori. To dosta dobro ide. To dosta dobro ide. To je, znači, emisija u kojoj svaka epizoda se fokusira na jedan koktel i na hranu koju možemo da uparimo sa tim koktelom. I to su razne tehnike, priče. Ja se trudim da to bude kratko, zanimljivo, interesantno.
Eto, to je za mene jedan ovako jako zabavan deo moje karijere. Da, sad smo saznali zašto je tako dobro režiran. Sad eto imaš svoje malo mesto kod San Diego, tako reći svoju kreativnu radionicu i klub, ali kad si pomenuo Employees Only, koji je jedan jako uspešan projekat koji živi već koliko godina, recimo, i molim te, sad više ne mogu da se setim. Pa ovo nam je 19. godina. 19. godina već. I gde vas sve imaju? Imamo New York, LA i Singapur? Da, imamo nas i Sydney, Australija. Bilo nas je i u Majamiju i u Hong Kongu, međutim, zbog raznih okolnosti u Hong Kongu, zbog političke situacije i protesta koji su se dešavali mesecima, jednostavno nismo mogli da ostanemo otvoreni. A Majami je došlo do prodaje tog hotela gde smo bili i samo smo se povukli iz tog prostora, ali svi ostali employees only rade i spremamo sledeće godine još tri da otvorimo, tako da... Taman sam htela da pitam da li ste još uvek popularni kao što ste bili, ali vidim da jeste. Pa jeste, znaš, ja ne mogu da verujem da smo mi 19 godina u poslu i da smo i dalje na toj listi 50 najboljih barova na svetu. To je stvarno, mislim, ja se trudim ne da budem lažno skroman, ali stvarno ne vidim ja da smo mi bilo šta posebno. Mi se bavimo uslugom. I za mene je usluga ta što je najvažnije. Da li je naš koktel bolji od onog niz ulicu, to za mene nije važno. Za mene je dokaz da radimo dobro to što smo uvek puni. Jer svako ko uđe traži da bude prihvaćen od strane osoblja. Jer i nijedan ugostiteljski ovaj objekat nije uspešan zato što su vlasnici pametni ili mudri ili znaju šta rade. Ne, nego zato što je osoblje gostoprimljivo. Sve je u osoblju. Bez osoblja imaš samo četiri zida puna đubreta. Da. Je li ga teško naći tamo gde ti živiš? Pa jeste. Nije lako naći dobar tim i trenirati tim. Zato što je to jedan... kako se kaže, jedan commitment. Posvećenje. Da, možeš. To je jedna posvećenost poslu, jer to je jedna profesija. Mislim, biti na usluzi ljudima je privilegija. Nije biti na usluzi ljudima smora. Da ti, eto, sad moram da te služim. To je pogrešna perspektiva. Ja ih uvek ih učim da imaju u ovom momentu tu mogućnost da dožive to što su na usluzi nekom kao stvarno je neku privilegiju, da nekomu lepšaju dan, da nekomu lepšaju tih pet minuta. Mi imamo priliku svakih pet minuta da radimo sa drugom osobom. To je, mislim, stvarno, to je velika stvar za nas. Da, zavisi od koga se postavlja. Nisam tu samo ja doprinuo tome. Ceo moj tim, moji partneri, svi smo mi radili na tome. Tako da nije to samo moje, naravno. Da. Ja sam doprinuo svoj deo, ali nije to samo moje. Da, ja se sećam, pre nekoliko godina si držao predavanja koje su bila i stručna, a i motivaciona predavanja svojim kolegama i pretpostavljam da su ti mnogi sada zahvalni na tome. Taj ugao gledanja je strašno, strašno važan. Znači, ne usputni posao, ne smor, nego ono privilegija da komuniciraš sa ljudima i da te oni zavole, kao što ja imam ljude u ugostiteljstvu koje volim. Svako od nas ima. Da, da, to je tajna. Tajna je da u sve ostalo možeš da staviš u formulu što se tiče jednog restorana. Znači i meni, i recepti, i rasveta, i muzika, i ne znam, dizajn, i sve to može da se stavi u formulu. Ali ono što ne može da staviš u formulu je taj ljudski emotivni moment. I to se uči godinama. To je jako, jako važno. I svi želimo da imamo svoje mesto i kad tamo odemo da se osjećamo kao kod kuće. I u suštini da, to je tajna. Mi znamo šta mi želimo, a ti si od onih koji, čini mi se, malo više razmišljaju od mnogih šta tvoji gosti žele. Kad će nam nova epizoda 4 AM Chicken Soup? Pa svakih dve nedelje. Znači, ja mislim, sad sledeći četvrtak izlazi nova epizoda. I ja mislim da će to biti French 75, poznati klasik koktel sa šampanjcem i džinom, koji je nazvan po artiljerijskom oruđu, od 75 mm,
koje su Francuzi, s kojima su Francuzi probili zapadni front. Tako da taj koktel ima istoriju, dobra je priča, a koktel je fenomenalan i pogotovo sad za Novu godinu, jedan koktel sa šampanjcem, ja mislim da je to dobra ideja. Apsolutno se slažem. Dušane, sve najbolje ti želim u 2023. da se sve nastavi ovako dobro i da budeš u tom dobrom gasu u kojem jesi već neko vreme i da svaki put smišljaš tako nešto novo, jer svaki put ima nešto novo kada pričam s tobom. Moraju da se vrte točkovi, da se ide dalje. I eto, sve najbolje ti želim. Pozdravi sve tamo koga sretneš. Hvala. Hvala i ja vama želim sve najbolje. Ostanite legendarni i ne reti niko da vas uplaši. Neće. Hvala ti, Dušane. Sve najbolje. Važi. Ćao. Ćao, ćao. Hvala tebi. I još malo muzike danas u tri tačke. Praznik je. Hvala vam što ste podelili ovaj praznični dan sa nama. Nadam se da vam je bilo zanimljivo u društvu ovih divnih ljudi koji su u proteklim minutima pričali za tri tačke. A uskoro, za neke dve nedelje, spremamo vam nešto novo. Jer novi početci su uvek važni. Vidimo se.